Pre svega ja želim da objasnim zašto je i važan ovaj projekat i zašto ćemo i dalje da koristimo činjenicu što je Srbija kandidat za članstvo, dakle, u Evropskoj uniji i šta nam je sve na raspolaganju u sve ove političke probleme koji nekada postoji, koji nekada učine naše ljude možda evroskeptičnim, ali verujte, ipak biti kandidat za članstvo i to ozbiljan kandidat znači mnogobrojne prednosti, pre svega za naše građane, kroz naravno rad lokalnih samouprava, pre svega aktivan rad, naravno regionalnih razvojnih agencija kojih imamo 16 u Srbiji, zato što proces evropskih integracija nije samo politički. To je proces koji mi razvijamo, dakle, razvijamo Srbiju na pametan način. Nije svaki razvoj pametan i održiv. Mi se trudimo da, dakle, kao vlada Srbije u saradnji, naravno, sa svim akterima, od lokalnih samouprava, dakle, akademske zajednice, nevladinog sektora, na kraju krajeva, da upregnemo svoje sve mogućnosti, koristimo raspoloživa sredstva koja nam stoje na raspolaganju iz evropskih fondova i napravimo priču održivog, pametnog rasta i razvoja Srbije.